Koliko god bili daleko jedni od drugih, koliko god bili različiti, svi prepoznajemo najbolje. Mi povezujemo ceo svijet. Plantaže, vina kojima svijet vjeruje. Spoj tradicionalnog i modernog, spoj starog i novog, spoj voća i čokolade, Fragaria Red Selekcija. Ne odlažite život za daleku budućnost, živite ga sada. Uživajte uz ovo vino sa svojim prijateljima sa kojima delite i dobre i loše trenutke. Fragaria Red Votaži. Živeli! Janika, dva dukata, Pinarija Đurđevića Legat. Posebna atmosfera sa Diboni s vinima i rakijama u vinariji u Subotici. Žena u svetu vina danas nije retka pojava, bilo da se radi o radu u vinogradu, podrumu ili na degustacijama. Vino je podjednako inspirativno i za nežnu žensku ruku i za snažnu mušku, jer ono pruža posebno iskustvo u svakoj etapi svog postojanja. Naša današnja sagovornica je Marija Gostović, vinski edukator i Riedl ambasador, koju smo već imali priliku da sretnemo na izboru Čaša za vranac i Crnogorsku malvaziju. Međutim, Marija će nas u ovoj emisiji bliže upoznati i sa svojim poslom, ali i sa time koliko je odgovarajuća čaša važna za ukus vina. Pošto dolazim sa poljoprivrednog fakulteta, negde malo smo bili usmereni u tom pravcu, iako je smjer na kome sam ja bila onako više nije imao toliko veze sa time koliko sa samim zemljištem i vodama. Međutim, kada sam dobila taj predmet voćarstvo i vinogradarstvo, nam je to bilo doduše spojeno, što mi je bilo jako žao. Tada sam shvatila na trećoj godini da sam omašila smer, jer sam shvatila koliko mi je, otprilike to zapravo bio najlepši deo na fakultetu. Nakon toga sam lagano počela da ulazim u cijelu tu priču, krenuli su neki sajmovi, neke drugarice su me zapravo prvi put, to je bio prvi susret kada su me drugarice pozvale da učestvujemo na nekom sajmu, onako čisto kao neka pomoć nešto. I onda prvi sajam, ja sam apsolutno bila wow, ovo je totalno otkrivenje nekog drugog svijeta. I zaista od tog trenutka nekako kreće, onako sve više me zanima, sve više svaki put sve nešto još dodatno naučim i nikako nikad nije dosta. I koliko god da učimo, shvatamo da samo malo smo zagrebali površinu, uopšte nije dosta. Trenutno si vinski edukator u Riedl kompaniji. Koliko je to izazovno za jednu ženu, a koliko zanimljivo? Jedno i drugo je. Ja sam pre nego što sam počela da radim za Riedl, radila sam za jednu vinariju srpsku. I kada se desila zapravo ta situacija kada su me pozvali iz Riedla da dođem na prvu tu neku, da kažemo, radionicu gde su oni imali su zapravo predstavljanje novog proizvoda, nove serije čaša, i kad sam dobila poziv uopšte, dobila sam zapravo poziv da radim za njih. Inicijalno nisam baš znala sa čime se susrećem, jasno je meni bilo da vi jeste broj jedan u svijetu i sve to stoji, ali opet
nije mi baš bilo najjasnije šta ću ja tu raditi. Onda smo me pozvali na tu radionicu i moment kada sam shvatila kolika zapravo razlika postoji kada vi pijete jedno isto vino iz različitih čaša, onda sam shvatila koju sam ja zabludi živjela zapravo. Da. I od tog trenutka kreće da taj moment da ja kao, ja ovo želim da radim apsolutno. I svaki put kad radim bilo koju radionicu, da li da je to onako jedan na jedan ili da su malo veće grupe, to mi je zapravo najlepši moment kada vidim kod ljudi, kada shvate i oni ono što sam ja shvatila na početku, da se tačno samo u okicama onako vidi, to je moment za koji se živi u tom poslu. Bogatstvo različitosti Srbije bio je light motiv i ovogodišnjeg sajma turizma. Ova raznolikost je zanimljiva i kada je vinarstvo u pitanju, jer u Srbiji postoje čak 22 vinogradarska rejona, od kojih je svaki na svoj način autentičan i drugačiji. Najpoznatija je svakako Župa Aleksandrovačka, istorijska vinska oblast u kojoj su sačuvane mnoge stare srpske sorte. Međutim, ova oblast turistima još nije dovoljno atraktivna, što neki od vinara pokušavaju da promene. U vinariji Fragarija porodice Vujić već se uveliko spremaju da otvore svoja vrata i za vinske turiste. Pa vinarija Fragarija je dobila neke nove subvencije i mi planiramo sada sa završetkom tog projekta koji imamo, vjerovatno smo već spomenuli da se radi i hladnjača i dodatni podrum. I s tim novim podrumom planiramo da ćemo na taj način moći turistima koji dolaze u Župu ili na Koponik ili u Vrnjačku banju omogućiti da mogu probati naša vina kod nas na licu mjesta i dobiti neki poseban ugođaj koji to vino daje na našem mjestu. Na toj novom podrumu planiramo da ćemo moći imati neke i stolove vani, da će ljudi možda se i neki eventi tu održavati. Ja se šalim, možda i neka vjenčanja na otvorenom, što još uvijek kod nas dole u Župi nije još uvijek uzelo nekog maha, ali nadamo se svi da će to malo krenuti. Jer ipak kad probaju ti naši gosti, naša Fragarija vina, na tom mjestu u kojem to vino i nastaje, jer se naša vinarija nalazi direktno u samim vinogradima, oni to vino na neki način sasvim drukčije dožive. Jer bukvalno vide i ljude koji rade tu, gdje to vino nastaje, kako se obrađuje, jer mi te svoje goste provedemo kroz naš podrum da oni upoznaju i način na koji se to vino, odnosno to grožđe prerađuje u vino i ono što dobijamo. S tim što mi imamo više tih, pošto mi butik vinarija Fragarija ima 6 etiketa i na svako vino se na neki drugi način priprema. I oni na tim degustacijama, oni nauče nešto kako se to vino pravi, sa kojeg je vinograda određeno vino nastalo, na koji način se preradilo, gdje ga čuvamo i tako. Mislim da je to neki poseban način ugođa. Osim dve ćerke, Vujići su u rad vinarije uključili i mlade rođake, jer je posljednjih godina vinska publika koju interesuju njihova vina sve mlađa. Ono što mladi najčešće prepoznaju i što je verovatno najautentičnije je sorta vina Jagoda. Mladi su počeli da se priključuju priči vinskog turizma i prepoznali su vinariju i Župu kao mesto gdje mogu da pronađu svoj proizvod i da se osjećaju prijatno, ugodno i jednostavno da probaju nešto novo. Ja moram da pomenem i vašu terasu sa koje se pogled pruža na jedno posebno naselje u Župi, koje također je turistički malo promovisano. Jeste, Župa ima više poljana, a poljane su u stvari te gdje su iz drugih sela po okolnim brdima, gdje su ljudi koji su imali svoje vinograde, dolazili u te poljane, obrađivali ljeti te vinograde, da se ne bi vraćali nazad u svoje selo, oni su noćili u tim kućicama. Te kućice su pod zaštitom države. Država je neke obnovila, neke nisu, konkretno naša kućica nije još obnovljena i nama je u cilju da mi nju obnovimo u etno dizajnu, gdje bi mogle se opet održavati neke degustacije i pošto u staroj kući koja je naša postoji još uvijek od predaka te neki stara burad, pa onda jedan od deda je bio stolar, postoje sve ti stari alati i mi smo to zamislili da to na neki način bude
degustaciona sala koja bi bila puna tih nekih starinskih stvari koje su stvarno nastale u porodici od mog supruga, znači gdje se to u stvari vino i nastajalo. I tu bi oni u tim starim kućama su i držali vino i to je stari podrum, ali to sve treba obnoviti. Sad u ovom momentu smo na novom podrumu, ali nam je to u planu isto kao jedan dodatni dio za taj razvoj turizma za koji se svi u Župi nadamo da će sada malo više krenuti sa razvojem. Župa se odavno smatra kraljevinom vina, ali će je možda novi vinski talas otkriti i svetu. Kao što smo čuli na početku emisije, izbor odgovarajuće čaše može vino da učini savršenim. Ili obrnuto, iza oblika vinskih čaša krije se u stvari prava nauka, a naša sagovornica savjetuje i na koji način to i sami veoma jednostavno možemo da otkrijemo. Pa sad svesni ste da vinske čaše nisu izgledale tako kao što danas izgledaju, pa to relativno skoro, jel te, dok negde 50-ih godina. Tek od tog trenutka kreće tako da se razvija ta neka priča da zaista, da kažemo, nastala je prva vinska čaša takvog oblika da ima taj neki jajasti oblik, jer ideja je bila da se zarobe arome unutar čaše kako biste vi u potpunosti mogli da uživate u vinu. Kako na mirisu, tako i na ukusu, jel tako? E onda kasnije su se razvile i te neke druge serije kolekcije gde je svaka čaša prilagođena zapravo vinu koju vi konzumirate, a sad kako mi imamo vrlo onako širok spektar raznih vina, što kod nas, što svetskih, jel te, tako imamo raznih kolekcija. Jeste jako bitno, ali sve to zapravo čista fizika, ništa drugo, jer vama je jezik, jel te, sastavljen iz različitih receptora i u zavisnosti od toga na koji način nalaže tečnost na jezik, to je ono što ćete vi inicijalno osjetiti. I sad, što bi rekli, možete vi muljati vino po ustima, posle ne vredi. To je prvi taj moment koji, prvi kontakt tečnosti sa receptorima na jeziku, to je informacija koja se šalje do mozga i vaš mozak registruje samo to. Tako da, jako interesantno. I pamti samo to. I pamti samo to, tako je. Do sljedeće gutlje. Da. Tako da, jeste zaista jako bitno, ali ono što moram da kažem da i mnogi ljudi su mi to kasnije ovako privatno moji rekli, ja Marija, mi kad probamo iz tih tvojih čaša, ja pa se ne mogu nigde da odem, jer svuda samo tražim da mi je odgovarajuća čaša, što uđem u restoran, prvo gledam koju ti čašu imaš, da vidim ja što ću ja da pijem. Tako da, što je zaista dobro, jel te, i treba da uživamo u letnim stvarima, jel? Tako da, mislim da je onako sveobuhvatno, to je jedna jako lepa priča i da ćemo mi sve više i više raditi na tome. Ne samo ja, nego i u svetu, jel te, cijela ekipa, i da će ljudi sve više da se edukuju, jer zašto ne bi uživali, kao i svi mi. Koje su najčešće pitanja na tim vinskim edukacijama što se tiče čaše? Izbora čaša. Da, inicijalno ljudi uopšte ne veruju do momenta dok ne probaju. I sad, i ovo sad mi što pričamo, pretpostavljam, gledalci će biti baši. Nema te priča ništa. Ali onog trenutka kada probaju, osjetit će razliku. Evo sada čak mogu probati kod kuće iz onoga što imaju. Da. Nebitno je koja je čaša. Neka to bude čaša za vodu, neka bude bilo koja vinska čaša, neka bude bilo koja treća čaša. I neka sipaju istu tečnost. Da li je to vino, rakija, nebitno. Neka sipaju u te tri čaše istu količinu, neka promješaju, neka vide kako je na mirisu i kako je na ukusu, vidjet će da postoji razlika. Znači, dakle, ne mora to striktno biti Riedel, ja bih voljela, naravno, ali svakako suština je, jel te, ta čaša je vama, jel te, alat da vi predstavite svoj proizvod na najbolji mogući način. Budući da je nama vinska scena u porastu, onako, vrlo rapidnom, jel te, u posljednjih pa 20 godina, velike su razlike svake godine šta se događa na našoj sceni. Mi gledamo negdje to da pratimo, da izbacimo razne kolekcije svake godine, jel? Tako da imamo ozbiljan broj čaša, što bi rekli, za svakoga po nešto. I još jedno pitanje koje se često postavlja je zašto se više ne koriste uzene čaše za penušava vina, već čaša kao što je ova ispred tebe. Kad sam vam rekla za što se tiče vinske scene, jel te, Srbije, pa takva je i svetska. Vina su i takako evoluirala u godinama,
Dakle, jedna je priča bila negde 20. godina prošlog veka, druga je priča sada, jel tako? Druga vina su u pitanju, drugačije je to i stil, drugačije je apsolutno sve, apsolutno drugačije. I vama je zapravo cilj da vi vaše vino, jel, predstavite najlepši mogući način, ali upravo to. Danas je Pernuševim vinima, konkretno i šampancima, jel, ideja je da im se ta, da kažemo, aromatika maksimalno da dođe do izražaja, jel te? Vi ako stavite Pernuševo vino u flut čašu, šta ćete osjetiti? Kvasce, ništa drugo, nemate vi prostora ni da zavrtite čašu, ni da pomirišete, jer to je sve što ćete realno osjetiti. Ali ne znam, sad ja vas da pitam, da li znate zašto su se zapravo flut čaše inicijalno koristile i zašto postoje one kupe čaše koje su se takođe koristile za Pernuševa vina, jel znate tu priču? Ja mislim da je možda zbog mehurića. Ima, ali inicijalno flut čaša datira još od vremena kada su se balovi, jel te, na dvorovima pravili i održavali i kada su dame imale prelepe toalete i sada kada kako ljudi, jel te, plešu, igraju, sad koju god drugu čašu da nosi, oni će se ispolivati, jel te. Flut čaša, probajte i vi, ako je imate kod kuće, probajte vi da prospete, ne ide to baš tako lako. Tako da je inicijalno tako nastalo da se ne bi na balovima ljudi slučajno polivali u cijeloj toj gužvi. A što se tiče te kupe čaše, ona je nastala na dvoru Marije Antonete. Ona je jako volela da, prosto volela je kolačiće da jede, ali volela je da ih umače onako u penušavac, jer je penušavac bio omiljeno piće šampanjac, jel? I onda su oni napravili takvu čašu koju će omogućiti njoj da prosto nima prostora da umoči keksić, a da joj ona ispadne, jel? Tako da, eto, tako je nastala ta kupe čaša. Kasnije su prosto ljudi nju osvojili, zato što svako bi želeo da bude dama sa dvora, jel tako? Da, i da jede kolačiće i pije penušavce, to je šampanjac. Tako je. Na nedavno održanoj vinskoj manifestaciji Grand Tasting u Metropolu, kompanija 13. jul plantaže predstavila se sa 6 vrhunskih vina i svog bogatog portfolija. Među izabranim vinama našla se jedna bela dama, a jedan poseban gospodin Vranac imao je priliku da otkrije svoje savršenstvo na kraju manifestacije. Tu je nota koja je već, ovo je, da kažem, treća sezona ili druga berba, treća sezona, na tržištu Srbije, ultra premium belo vino, kupaža Pinot Blana i Sauvignon Blana, pola-pola, onako izuzetna priča. Dakle, onda je zatim tu kompletna naša trenutno aktuelna paleta starog podruma, Vranac 100%, Merlot 100% i jedna fenomenalna kupaža pod imenom Cuvée Terroir, što je Vranac 50% i Petit Verdot 50%. Naravno, dobro poznata i čuvena, sad već čuvena rezerva. Ovo pitanje je 2016. I naravno, za ovu priliku je tu i premijer kojeg ne otvaramo često. To su baš onako probrane manifestacije, a danas ćemo otvoriti jedan premijer iz 2016. godine. I to je Vranac 100%. Ovde ćete vidjeti tri ponosa naše vinarije, tri vranca, što je nekako i logično, s obzirom da Vranac čini preko 60% zasada naše vinarije, našeg vinograda na Ćemovskom polju, tako da je i onako zaslužuje specijalno mesto i na svim festivalima, na svim poljima gde se mi predstavljamo i naravno u našim srcima i srcima naših potrošača. Naravno, mi u našoj vinariji imamo 8 tehnologa koji godinama rade na razvoju vina i mi uvek imamo mnogo, mnogo mogućnosti, zahvaljujući vinogradu našem, zahvaljujući našem teroaru, zahvaljujući tome što imamo 28 vinskih sorti, ima tu mnogo prostora za eksperimentisanje, za igranje i za pravljenje nekih lepih i novih stvari. Tako da, došao je pre 15 godina red i na premium program i polako to ide jedna po jedna etiketa, izuzetno smo zadovoljni, naravno, ne samo mi kao mi, to je potvrda publika koja odreaguje na svakom festivalu, vrlo često završavaju na našem štandu sa rečima za kraj ono najbolje i odlaze dalje i tu smo onako srećni i vrlo zadovoljni. Evo, mi ćemo
danas posebnu pažnju da obratimo na premijera, pošto je i retko imamo priliku da pričamo čak o premijeru, a i da ga probamo. Premijer je rezerva rezerve. Šta to znači? Rezerva je od vranac 100%, grožđe za rezervu se bere iz najstarijeg delova naših vinograda, čokoti su stari od 42 do 45 godina, odležavaju 3 godine u hrastovim bačvama, znači ne barik, hrastove bačve, i nakon toga enolozi i tehnolozi odlučuju koja je to količina od 3000 litara, šta je najbolje, odvaja se i odležava dodatno još 2 godine u bačvi, to je ukupno 5 godina, nakon toga još 2 godine u boci i dobijemo premijer. Premijer je vino za posebne prilike koje se nekada čekaju i mesecima. Mnoge popularne vinske sorte dobili su svoju posebnu čašu za vino, ali su i neke domaće uspele da se probiju u ovaj elitni sortni klub. Nastavljajući priču sa početka emisije, govorimo o čašama koje menjaju ukus vina. Imala sam tu čast da probam svakakve autohtone sorte naše, što da kažemo novije koje nastaju iz novijeg doba. Svi znamo naravno Prokupac kao naša najpoznatija autohtona sorta, apsolutno, i Riedel negde ima čašu koja je namenjena Prokupcu. Vi znate kako Riedel ima raznih kolekcija i svaka ta kolekcija obavezno ima čašu za Cabernet, za Pino, za Sauvignon, za Chardonnay. Za najpoznatije sorte. Apsolutno, ja. Čaša koja je idealna za Prokupac, koja je proglašena idealnom za Prokupac, jeste čaša iz serije Performance, čaša za Pinot Noir. Međutim, kasnije, tek skoro, prošle godine, nastala još jedna čaša, to je nova serija Veloce. I čaša za Pinot Noir serije Veloce tako je takođe fenomenalna za Prokupac. A što Prokupac ne bi takođe bio u raznim kolekcijama, kad već zaista imamo različitih stilova. Tako da to je ono što me raduje, gde se mi zaista imamo raznih stilova, tačno, ali i imamo kvalitet i možemo zaista izaći sa nečim lepim, dobrim, kvalitetnim na svetsko tržište i treba zapravo da guramo i takako tu priču. Tako da kažemo, jel te, Prokupac, naravno, ja ga jako volim. Tamjanika je isto jako interesantna. Što isto, radili smo što se tiče tamjanike, raznih nekih isto istraživanja i videli smo da su tamjanike koje nisu bile u drvetu više odgovaraju čaše za Riesling, dok su tamjanike iz drveta više odgovaraju čaše za Pinot Noir. Neočekivano, apsolutno, ali negde onako interesantno, eto. Da gledaoci znaju. Da, i Vranac je, da, i Vranac je nedavno, Vranac, kao naša balkanska sorta, takođe dobio svoju čašu. Tako i, je. I prilično je bilo iznenađenje i za Malvaziju crnogorsku, gde se pokazala neka čaša koju nismo očekivali u prvom trenutku da će biti ona koja je izabrana. Tako je, tako je. Vranac koji je fenomenalna naša sorta, apsolutno fenomenalna. Mi je žao što nekako ne vidim u Srbiji da je toliko propraćena, marketinški, što bi rekli, koliko po mom mišljenju i takako zaslužuje. Ali eto, nadam se da će to biti, sad imamo, da kažemo, čašu, tako da ćemo i takako raditi da se to malo, da kaže, dođe na neki lepši nivo. Da li postoji neki san kad kome težiš, ako ništa drugo, bar neko putovanje? Wow, da, svakako, svakako, da. Pa znate šta, nekako ja verujem da svaj posao koji radite treba da radite na najlepši mogući način, najbolji mogući način. Da prosto uživate u svakom trenutku. Ako već ne uživate, onda to nije posao za vas, jel te? Onda ga treba menjati. I da svaki taj, da kažemo, korak, sve što se dešava novo, vam otvara neka nova vrata. Tako da ja verujem da je i Riedel samo jedna, da kažemo, stanica usputna do nekog mog, da kažemo, višeg cilja. Ali svakako da je jedna lepa usputna stanica jeste i da jako uživam u njoj i ne bi baš da se skorije završi. Eto, za to uživanje, iz uživanja u vinu, iz lepih čaša. Evo, ja imam jednu čašu koja nije Riedel, pa ćemo probati kakav je ukus vina kasnije. Dogovoreno. Iz Riedelove čaše i iz ove čaše. A evo, ja sa jednom autohtonom sortom, ti sa Penušavcem. Uzdravlje. Za zdravlje, pre svega, da nam svaki dan bude bolji nego prethodni i da uživamo u životu.